Pratim sport. Vi znate od kad pratim sport. To je moja stvar i ja to tako gledam kako gledam. Neko se slaže, neko se ne slaže, ali navijam za sve. I za futbal, i za rukome, i za košarku, i ove 3x3 i tako dalje. Da li je došlo vreme, s obzirom kako ono beše, proizvodne snage, proizvodni odnosi pucaju, sve se menja, živeo Marks. Dakle, da sport dobije svoje odeljenje. Odeljenje za sport i omladinu. U organizaciji organa uprave? Tako je. Opštinskoj strukturi? Tako. Ne. Sport će biti i dalje u okviru van privrede. Mi to odeljenje imamo. U okviru van privrede su i kultura, i prosveta, i vrtić, i sport. Ali razmišljamo da drugačije organizujemo gradsku upravu, da postavimo jedno odeljenje za održivi razvoj, koji će se baviti pitanjima energetske efikasnosti, saobraćaja, lokalnog ekonomskog razvoja, projekata koje radimo za konkurse putem konkursa za donatorska sredstva, za sredstva ministarstva, za prekograničnu saradnju. Tako ćemo verovatno prerasporediti snage unutar gradske uprave, tako što ćemo još jedno odeljenje. Ja se nadam da će to biti do kraja ove godine. I ja mislim da ćemo ga tako nazvati za održivi razvoj ili za, vidjet ćemo, biramo još naziv, ali time će se baviti. Dakle, održivim razvojem, energetikom, lokalnim ekonomskim razvojem, novom energetskom tranzicijom koju smo mi počeli i tu ćemo biti isto, ja mislim, avangarda kad je u pitanju gledanje na te stvari. Kad govorimo o sportu? Ja vama verujem, ali sport je u rukama ljudi koje ne samo da se bave sportom, nego su i treneri i predsednici klubova, neki su i vlasnici klubova i mi izdvajamo sredstvo za njih. Dakle, mi nemamo kadrove. Kako vi zamišljate da neko ko je načelnik van privrede sa dva saradnika koji kontrolišu utrošak sredstava, da li je namenski ili ne, upravlja sportom? I koji grad upravlja sportom? I koja država upravlja sportom? Ne. Sportom upravlja... Država ima ministarstvo svoje. Pa ima ministarstvo, ali kojim klubom upravlja? Ovde se ne radi, lepo ste rekli, ovde se ne radi o klubovima. Klubovi treba da zasluže svojim rezultatima da im neko podeli sredstvo. Ovde postoji neko ko će voditi politiku. Sport, ja radim sad projekat... Ja se izvinjavam, ali zaista niti je zakonska osnova i da radi, da grad vodi politiku sportskih klubova, niti mi imamo kadrove za to. Da li vi mislite da Neša Đorđević može pokrije sve kao direktor sportskog centra? Ne, Neša Đorđević je direktor sportskog centra koji se bavi i njegova dužnost je infrastruktura sportska, a ne politika sportskih klubova. A ko vodi politiku? Politiku vode direktori ili direktor javnih preduzeća za javna preduzeća. Dakle, predsednici sportskih klubova. Onda svako vuče na svoju stranu. Pa kako drugačije da upravljamo mi? Jedino da postavimo naše ljude, ali koji su to ljudi? Ko je u odeljenju? Pa ovo je rekao sam u odeljenju, da li osim Save Kostića, mislim da tri žene... Ne, sport ko brine. Kome je resor sport? Pa Sava, Kostić i još tri žene koje vode plansku dokumentaciju i kontrolišu sport. Pored toga, naravno, saradnja sa Sportskim savezom. I mi smo zaduženi za školski sport. Vi ste malo pre s ponosom rekli milijarda za sport. Tako je, za sportsku infrastrukturu. Od te milijarde, infrastrukturu i ostalo ide preko vas, da tako kažem, simbolično. A ovo što date klubovima? Ide preko klubova. Jel vi imate uvid kako oni treše? Da. Jel vi imate uvid koliko imaju dece? Da. Jel imate uvid kakve rezultate prave? Da, imamo uvid, ali ne možemo da utičemo na to. Dakle, dajemo im novac od zavisnosti od toga kakve rezultate imaju, veći ili manji novac, koliko imaju članova, u kojim se rangovima takmičenja takmiče, ali ne utičemo na to da li će da se bore za ulazak u veći rang. Ne, to ne. I uvek je malo novca. Dakle, mislim da je sport u Pirotu razmažen, u smislu da... Ja mislim još gore nego vi. Da ovi koji se bave sportom, da su im oči uprete jedino u gradsku kasu i da su ovih 15-20 godina navikli samo na to da od mene i od grada traže još veći... Hvala što ste to rekli. To je istina. I zato sam im ja rekao sad u maju, jeste vi normalni u sportskim klubovima da u maju tražite rebalans i dodatni novac. U maju.
Nije prošlo ni pola godine, vi ste već potrošili svoje godišnje budžete koje smo vam dali iz grada. Pa znate, zaista to, to nije u redu. Odličan centar šut. Sad ću da vam kažem, u Kraljevu je privredni kriminal ušao u sport. Ne, to ne, time neću da se bavim. Ne, to, ne, to ne, nije ne, samo oblast. Da kažem ne, informaciju. Neka, neka ide i... Poentiram, ne. Hoću da kažem ovo, ajde, nije bitno. Način utroška sredstava. Način utroška sredstava se kontroliše odnosno na njihov plan. Ako oni nešto varaju, kradu i loše rade, za to postoji privredni kriminal. Dakle, u odnosu na planove i u odnosu na utrošak sredstava koji oni nama pravdaju, kroz, ne znam, stipendije učenika, sportista, kroz troškove putovanja, ishrane, shranarine, ne znam šta već, tamo plaćanje struje, vode, oni su ispravni. Da li nešto drugo rade? Jeste čitali zakon o sportu? Rigorozan, strašan. A ne znam šta sad vi u stvari... Hoću da kažem da se zna kako se pare troše. Pa ne zna se kako se... A oni traže za kimono, za, ne znam... Traže za sve i svašta, da. Tako je. 10.000 dinara žena me zvala, nešto, ma ne možemo moje dete se bavi tim i tim. Šta ne možemo? To je moj... Ne može plati, a dete voli. A šta? Pa ne može plati za kimono, za trenerke, pa sa, za... Pa mislite, mi treba da kupimo kimono nekom? Ne, klub. Pa to je problem kluba. Da, tako je. Dobro. Mislim da klubovi u Pirotu imaju sasvim solidan novac koji se izdvaja iz budžeta grada za njihovo funkcionisanje. Još mnogo veći novac za sportsku infrastrukturu koja je među najboljima, tvrdim odgovorno, u Srbiji. Svako dete koje želi da se bavi bilo kojim sportom u Pirotu može da se bavi, a da li postoji problema i da li su ljudi nezadovoljni, verovatno jesu. Ali ljudi, naviknite se da nema ništa besplatno. Nema ručka, pa to je, po tome ja govorim, gospodine Vasić. Naučili da je sve besplatno. I meni je žao što, što smo izašli toliko ljudima u susret. Besplatni koncerti, besplatne predstave pozorišne, besplatno klizanje. Ne treba da bude besplatno. Firo. Treba da bude jeftino, ali ne besplatno. Kažite mi, koji grad u Srbiji ima svoje skijalište? Koji grad u Srbiji možete da se ujutro kupate, da idete u saunu, da se skijate, popodne u organizaciji sportskog centra da idete na skijanje, klizanje, koje ima besplatno klizalište. Ide na klizanje, posle toga ide na skijanje i vrati se na bazen. Da sada imamo i teren sa veštačkom travom, gradimo otvoreni bazen. Ja mislim, ako je neki pomak u gradu, u Pirotu napravljen, to je sigurno sportska infrastruktura. Kako rade klubovi? To je njihovo... Ja sam konkurisao projektom kod Ministarstva kulture. Sportski objekti, a gde su deca? Ima dece kod nas u Pirotu koji se vrstavlja. Ima. Znam koliko ima. Napravit ću analizu, pa ćete vidjeti. Napravite, ali su nam tereni, svi koji smo sagradili, poprilično puni dece i veliki broj dece se bavi sportom. Pa izvinite, pogledajte još malu školu sporta kada organizujemo ili popularno nazvanu. Pa nije drugo. Nemojte petljati jedno Božićno, pa kako? Ne. Pa vi pitate, to je zadovoljstvo dece koje nikad nisu šutnula loptu. Ne, nije ali tako. Ali došla kao i drugarice njene. To je pun povodak. Božićna škola sporta je po meni najuspeliji projekat kada je u pitanju nešto što je organizovano za decu. Tako je. Ali svi u januaru... sportski objekti su puni i nemamo samo sportske objekte, nego imamo i van sportske aktivnosti, od škole, glume, ne znam do čega sve, i sve je prepuno. Zašto posle toga sportski klubovi ne regrutuju tu decu da se bave? To je zaista njihov problem. I žao mi je ako su neuspešni. A ima mnogo problema u sportskim klubima, s time se slažem, ali je malo ljudi koji žele da se upuste u rešavanje tih problema, jer je to problem organizacije svakog sportskog kluba ponosa. Hvala vam što ste to rekli, a ja ću vam kada budem završio, ako prođemo, dostaviti koliko svakog klubu ima, šta su uradili da napravite uvid. Dobro. Jer im dajete predivne pare. Veliki je problem da li su deca zainteresovana se bave sportom i to jeste sociološki problem. Jer su pomerena ka društvenim igrama, ka socijalnim mrežama, ka telefonima, ka nekim stvarima koje nisu popularne. Danas nije bilo popularno baviti se sportom, ali to je već sociološko-psihološki fenomen. Pa ne mogu učiteljice u šteklicama da drže čas fizičkog.